Brza i pouzdana dijagnostika veoma je značajna za izlečenje svih poremećaja, naročito kada je reč o različitim oblicima oštećenja vida. Upravo zbog toga specijalna oftalmološka bolnica Elixir iz Novog Sada opremila je svoju dijagnostičku liniju po najvišim standardima. Ova ustanova ima veliko iskustvo u lečenju svih očnih oboljenja, naročito onih koja se vrše takozvanim hiruškim tehnologijama. Vi u nas prisutstvujete u operacionom zali. Здесь хорошее операционное. Nalazimo se u operacionoj sali koja odgovara svim sanitarno-higijenskim merama koje su neophodne za operacionu salu. Ono što je najprijatnije jeste što se u operacionoj sali nalazi najsavremenija oprema, dobri instrumenti, odličan mikroskop Zeiss, FACO mašina za operaciju katarakte i jedna od najsavremenijih. Prijatno je da se u operacionoj sali uvek čuje tiha, prijatna muzika. Pacijentima je udobno, ali je nama prijatno. Vidite da na zidu imamo i ikonu koju je naša očna klinika Fjodorov iz Rusije poklonila bolnici Elixir. To je Sveti Nikolaj, jedan od najpoštovanijih svetaca koji se smatra i čudotvorcem i isceliteljem. Naša klinika ima veliko iskustvo u lečenju očnih oboljenja, naročito se to odnosi na hiruške tehnologije, jer imamo jako velik broj operacija. Naučili smo da radimo mnogo, tačnije da operišemo mnogo. Kao primer, reći ću da smo danas u bolnici Elixir uradili 20 operacija. To je kod nas sasvim normalno, ja nekad operišem manje, nekada više, ali smatram da je 20 operacija optimalno za jednog hirurga. Na taj način, kada je puno posla, kada je puno operacija, stiče se i iskustvo i virtuoznost u poslu. Mnogo rabote i narabatavajca, kak govorjat, umenje, masterstvo imena v rabote. Есть, конечно, заболевания, которые приводят к необратимой слепоте. Postoje naravno oboljenja koja dovode do nepovratnog slepila. I postoje oboljenja sa kojima se mi uspešno borimo. I postižemo izvanredne rezultate. Recimo, jedan od najblistavijih momenata koji svedoči o dobrim rezultatima svakako je hirurgija katarakte. Ja govorim našim pacijentima da u ovom trenutku katarakta nije zlo. To je samo pola zla. To je stanje za koje smo mi pronašli uspešnu hirurgiju koja praktično dovodi do 100% ozdravljenja. Naravno, ne možemo to da kažemo za glaukom. U ovom trenutku glaukom predstavlja jedno od najvećih zala, problem koji dovodi do nepovratnog slepila. Ukoliko analiziramo podatke za poslednjih 100 godina, a postoje podaci čak i za 120 godina unazad, invalida zbog vida je još pre 100 godina bilo oko 20% u odnosu na ukupan broj invalida. Najveći broj modifikacija hiruških metoda lečenja, laserskih metoda lečenja, odnosi se na slučajeve glaukoma. A rezultat je uvek isti, nula. Sada je ovaj broj povećan. Od ukupnog broja invalida ima čak 22% invalida zbog vida. Znači, mi nismo nimalo smanjili taj invaliditet kod ovog stanja, zato što glaukom nije jednostavno povišen intraokularni pritisak. On je uslovljen i ja sam u to apsolutno ubeđen. On je genetski uslovljen, kao i hipertenzija. Niko nije izlečio bolest hipertenzije, niko. A ako pogledamo problem miopije, miopija može biti urođena i to je veoma opasno stanje. Urođena komplikovana miopija, recimo, zauzima prvo mesto po invaliditetu i tu naravno treba veoma mnogo raditi. Mi nastojimo da poboljšamo ovo stanje, da stabilizujemo proces, ali ne uspevamo uvek u tome. Zato što mnogo faktora utiče na ovo. To zavisi i od tehnologije lečenja i od uslova. Zavisi od samog pacijenta. Ne zavisi sve samo od lekara. Mnogo toga zavisi od pacijenta. Ukoliko postoji potpuno poverenje, uzajamno razumevanje, onda je efekat prilično dobar i pacijenti se dugi niz godina do starosti izvanredno osjećaju. Radno su sposobni. Долгие годы и до старости, в общем-то, все чувствуют великолепно и работоспособны. U toku poslednje dve decenije primetan je izuzetan napredak u svim granama oftalmologije. Zahvaljujući razvoju tehnologije omogućena je preciznija i pouzdanija dijagnostika, učinkovitiji terapijski protokol i daleko bezbednije i uspešnije hiruške procedure. Imajući u vidu činjenicu da su oftalmologija i savremena tehnologija neodvojive, specijalna oftalmološka bolnica Elixir iz Novog Sada konstantno ulaže u nabavku najsavremenije opreme i prati najnovije trendove koji se primenjuju u ovoj grani medicine. A posebna pažnja posvećuje se i ranom otkrivanju oštećenja vida kod dece. Очень приятно, что Elixir, больница Elixir, оснащается самым современным, самым лучшим оборудованием.
Veoma je profesionalno što specijalna oftalmološka bolnica Elixir stalno nabavlja novu opremu. Najnoviji aparat je pred nama, to je optički biometar sa optičkim keratometrom i on analizira ne samo sve parametre prednjeg segmenta oka, nego daje i optičku biometriju, što je naročito važno kod parametara oka, pre svega kod dece, pošto je metoda bezkontaktna i deca je dobro podnose. Osim toga, uz pomoć ovog aparata radi se keratotopografija i objedinjujući sve podatke, aparat nam daje proračun intraokularnog sočiva, veštačkog sočiva, što je jako važno zato što nam aparat daje tačnu dioptriju sočiva. Ovde postoji i formula za proračun toričnih sočiva kojima se ispravlja astigmatizam. Postoji mnogo formula i bukvalno za nekoliko minuta imamo sve neophodne podatke na osnovu kojih donosimo odluku koje sočivo treba da implementiramo. U zavisnosti od modela sočiva zavisi i dioptrija. Sve što nam nužno i kakoj hrustalik staviti. В зависимости от того, какая модель хрусталика и какая диоптрийность. Очень удобно и точно. Humanost i posvećenost pacijentima misao je vodilja specijalne oftalmološke bolnice Elixir iz Novog Sada, koja punih 28 godina sarađuje sa vrhunskim ruskim oftalmolozima. Tokom programa u Kalugu po bolji vid urađeno je preko 20.000 intervencija. Ova godina ujedno je i jubilej u kojem se obeležava 90 godina od rođenja tvorca klinika u Rusiji, akademika Fjodorova. A Elixir u Novom Sadu sprovodi brojne akcije sa ciljem prevencije i očuvanja vida. Ceo program u Kalugu po bolji vid, u okviru kojega znači, pacijenti u našoj organizaciji odlaze u Rusiju na lečenje, ima tu notu takođe humanosti i uvažavanja svih onih ekonomski složenih momenata u kojima ljudi i teško skupe novac za lečenje u našoj zemlji, a kamo li inostranstvu. Međutim, to inostranstvo, kad se govori o Rusiji, za naše pacijente je specijalno i povlašćeno, za razliku od mnogih klinika u svetu koje, naravno, rade tržišno i ekonomski. Ovde imamo podršku i u tom smislu određene popuste i upravo u ovoj godini, kada se obeležava 90-godišnjica od rođenja akademika Fjodorova, i nama su odobreni specijalni popusti za pacijente do kraja godine. Će to trajati, ja ću truditi se da se i produži. Tako da i taj deo se kroz taj humanitarni program takođe obeležava i uspomenu na čoveka koji je mnogo učinio za svetsku oftalmologiju, ali mnogo učinio i za nas. Kad kažemo 28 godina saradnje, to znači sva ona teška zbivanja kroz koja smo mi prolazili je ispratila ruska ekipa sa očne klinike Fjodorova iz Kaluge. Njihovi lekari su stalo uz nas, dolazili su i u najtežim vremenima, a dolazili su i sada kad nam je trebala recimo daleko jača hirurška ekipa da obavimo sve zadatke i da recimo u roku od dva meseca operišemo 800 pacijenata kojima je bila potrebna operacija katarakte, a uputio nam ih je Fond za zdravstveno osiguranje i socijalnu zaštitu, naš fond, Republički fond. I mi smo hteli da to sve ispoštujemo, da te ljude zaista zbrinemo i dobili smo snažnu pomoć, vrhunske hirurge su nam poslali i tu se radilo dan i noć i mi smo to sve uspeli. Uspeli smo i da ih operišemo i da oni dobro vide, što je najvažnije. Studenti su grupa ljudi koji mogu u nekom delu života imati problem sa vidom. Dugo čitanje, sedenje pored računara, kao i vrlo često loše osvetljenje tokom učenja može ponekad dovesti do problema sa očima. Naša sagovornica je pojasnila kako i na koji način problemi nastaju, ali kako se i rešavaju. Студенты – это у нас такая категория людей, которая постоянно… Студенти су таква категорија људи који се стално сусреће са озбиљним видним напорима. Стално читају, гледају у монитор и самим тим се видни анализатор уопште не одмара. Услед чега може да дође до спазма акомодације, када људи почињу да се жале на лошији вид на дељину, који, уколико се не лечи, временом може прећи у миопију слабог степена и тада пацијенти почињу да носе наочаре или пак контактна сочива.
To je jedini problem sa kojim se za vreme studija susreću studenti, ukoliko pre toga nisu imali nikakvih drugih problema. Postoje još i oboljenja retine, to jest na periferiji retine mogu se pojaviti i stanjenja. To su periferne horioretinalne distrofije koje nisu povezane sa vidnim naporima. Jednostavno se pacijent ranije nije javljao na pregled jer nije imao nikakvih tegoba, a distrofije i jesu takve promene koje češće ne daju nikakve simptome. U retkim slučajima pacijent može da primeti munje ili bliceve pred očima. U svakom slučaju, ako primete takve promene, pacijenti obavezno treba da se jave oftalmologu. Čak i ako nemaju nikakvih problema sa vidom, trebalo bi da dođu i konsultuju se sa specijalistom, da se pogleda periferija retine sa širokom zenicom, da bi se zaista potvrdilo da nema nikakvih problema. Со специалистом, посмотреть периферию сетчатки на широкий зрачок, для того, чтобы уже удостовериться в том, что действительно никаких проблем на периферии нет. Poštovani gledalci, odvojite vreme i posetite oftalmologa, jer sve je dobro dok samo oftalmolog promene na očima vidi. Ukoliko sami primetite da nešto nije u redu sa vidom, znači da ste već malo izgubili na vremenu. Stoga ne čekajte, potražite savet stručnjaka. Jesli problem nikada nije bilo i... Ukoliko pacijent nikada nije imao problema, primetio je naglo pogoršanje vida, onda je bolje ne čekati da samo prođe, nego doći kod specijaliste da se vidi šta se dešava i da li se može lečiti. Ukoliko postoje ljudi koji nikada nisu imali problem sa vidom, a nijednom nisu obavili pregled kod oftalmologa, pogotovo sa širokom zenicom, trebalo bi da to svakako urade. Jer nekada, ne uvek, postoji problem i pored toga što pacijent nema nikakvih tegoba. Jednom godišnje pacijentima ne treba da bude teško da se pregledaju, pogotovo zato što sam pregled ne traje dugo. Prosto raz u god osmotriti se, to nije tako složno. Bolje što obsledovanje zanima mnogo vremena. Odmarajte svoje oči, poštovani gledaoci, povedite računa o oštrini vida. Ne dozvolite da se katarakta razvije, a ukoliko su potrebni saveti ili pomoć, znate da stručan tim oftalmologa bolnice Elixir uvek stoji upravo vama na raspolaganju. То есть надо попеременно расслабляться и напрягаться зрительный анализатор. Режим видных напора подразумева да видни анализатор треба наизменично да се напреже и опушта. Уколико човек планира да ради дуго, рецимо, за компјутером, да чита или црта, требало би да се на сваких пола сата направи пауза од барем 10 минута. Kada radimo nešto na blizinu, naš pogled je i tako fokusiran, a oči se sve vreme naprežu. Potrebno je na svakih pola sata napraviti pauzu, ustati i gledati u daljinu. To je neophodno uraditi da bi se oči odmorile i da se ne bi javio spazam akomodacije o kojem smo već pričali. Obavezno, svi vidni napori treba da se obavljaju u dobro osvetljenoj prostoriji, to jeste da ne bude ni slabo, a ni suviše jako svetlo. Deci se ne dozvoljava da čitaju u ležećem položaju, jer to nije pravilno. Isto tako je potrebno da čitaju uz dobro osvetljenje. Djecam, u principu, konečno, mu zaprišajem ljuže čitati, tamo što se tako nemožko je to nepravilno i takže hroše osvešenje dalžno biti. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Elixir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Elixir, vaš korak na putu ka svetlosti.